pretakanje cisterne u autocisterne je završeno i ta cisterna broj 13 je odvučena do stanice Sukovo još u toku noći, negde oko 1 ujutru. Istog trenutka radnici infrastrukture su krenuli sa sanacijom pruge železničke i plan je nekad danas do podneva da se ta sanacija završi kako bi se krenulo sa podizanjem ostale tri cisterne koje nisu oštećene. U početku, u planu koji je na štabu iskazan, govorilo se da će se sukcesivno jedna po jedna od te tri cisterne podizati, dinamikom jedan dan jedna cisterna, međutim mislim da je umeđu vremenu došlo do odluke da se pokuša brže da se to ukloni, tako da ja se iskreno nadam da možda čak i do sutra završimo celokupan taj postupak i da na licu mesta više nema ni jedne cisterne, a da pruga bude rekonstruisana u tom delu. Da će kasnije saobraćaj moći da se odvija, a onog trenutka kada cisterne se povuku sa lica mesta, mi ćemo biti u situaciji da ukinemo vanrednu situaciju i da nastavimo da živimo normalno, odnosno da više nema ni onog najmanjeg straha da se nekakav rizik na tom delu ili u bilo kom delu grada Pirota zaista i odigra.